Čau, pratite emisiju Šta je znam, posvećenu mladim talentima. Danas smo u školi Simeon Ananicki. Kako se zoveš ti, čime se ti baviš, šta radiš ti? Zovem se Maja i bavim se pre svega košarkom. To mi je hobi, volim time da se bavim. Koliko dugo već ti treniraš košarku i zašto baš košarka? Obično devojčice vole balet, odbojku, a ti si se odlučila za košarku koji je opet i malo grublji sport. Pa, bavim se time već 3,5 godine, a odlučila sam se za to jer mi je drugarica iz druge škole bavila se time i ona me pozvala zapravo i tako mi se to i svidjelo preko nje. Kako je izgledao prvi dan kada si ti došla? Pa, one su bile sve velike, a ja sam bila mala. I one su već igrale odlično, već su bila utrenirana ekipa, ja sam tu došla kao nova i polako, ali sada mi ide dobro. Jesi imala do sada neke važne utakmice na kojima si ti učestvovala? Pa da, igramo sada još malo, 25. Turnir regiona, da budemo prvaci Vojvodine, a imali smo pre nekih mjesec dana turnir. Stara Pazova ga organizovala, Partizan, Koreć i Čalar, evo, mi smo bili prvi. Kako, evo sad to, slavili ste pobedu. Da. Kako izgleda kada vi slavite pobedu? Pa, ne znam. To zapravo mi nismo ni svesni da slavimo pobedu. Mi smo bile, jer one su nas vodile 20 razlike na poluvremenu, mi smo već odustale sve. Imali smo jednu igračicu koja se jako razigrala, ona nas je sve podigla i tako smo ih pobedili. Nismo bili svesni na kraju utakmice da smo dobili. Kako izgleda kad tvoja ekipa izgubi? Pa, ova generacija još nijednom nije izgubila. Znači, dobar ste tim. Da, da, tim snova. E li istina to da bez prijateljstva nema ni dobrog tima? Pa ne, pa mi smo da, istina je. Mi smo poznati po tome što van terena družimo se i ovako, kao tim, mnogo vremena provodimo zajedno i čak se više družim sa njima nego sa ovim drugarima iz škole. I kako kažu treneri, kako u slačionici, tako i na terenu. Tako, upravo. A reci mi, pored košarke, da li se baviš još nečim ili je to sve što ti radiš? Pa, volim. Mislim, odličan sam učenik u školi, volim jezike, volim jako srpski i nemački, engleski baš i ne, ali srpski i nemački jako volim. To mi je isto. Recimo, da li svojim drugarima, drugaricama, prijateljicama preporučuješ da se bave nekim sportom više nego da provode vreme za video igricama i kompjuterima? Pa da, ja mislim da je sport jako lep. Ja volim košarku, imam drugaricu koja trenira odbojku, ja sam jedina u razredu koja trenira košarku, ali ne znam, mislim da je mnogo bolje da se druže na sportu nego da provode vreme u kući za kompjuterom. Kako se ti zoveš i čime se ti baviš? Šta radiš ti? Ja sam Milan Katić, učenik 5.3, uglavnom sam dobar u glumi i onako malo i u nauci. Koje nauci? Pa uglavnom one prirodne, uzmem neku ideju iz prirode pa tako pravim neke male planove. Ako bih mogao da malo objasnim o jednom. Naravno, počnem. Ovo nije direktno moj, ali sam ga ja malo proučavao i kao tako simulirao na kompjuteru. Pre nekoliko godina bila je jedna kao mala trka androida. Dve životinje su danas najbrži maratonci, znači da trče na duge staze, to su gazela i vuk. Napravili su pre par godina androide koji su skoro potpuno isti kao oni i tako je održana kao neka mala trka, nisam tačno sigurna na koliko metara. Svejedno, i bilo je nerešeno, ali samo zato što je vuk ispazio jezik, a gazela isturila svoje rogove. Da Vuk nije spasio jezik ili gazela svoje rogove isturila, ko zna ko bi pobedio, za ne? Tako je. Ima li još nešto što bi nam otkriješ sad? Šta si još radio? Pa u zadnje vreme uglavnom radim sa malim izumima o dinosaurusima, jer su dinosaurusi moj talent, da kažemo. Znam veći deo stvari o njima. Koji je to izum sa dinosaurusima? Pa nije baš izum, nego neki planovi. Uzeo sam ideju iz crtača Transformersi, ali je koncept moj. To su kao neki dinosaurusi koji će moći da se transformišu u neke čovekolike i imat će neke karakteristike koje će dosta pomoći vojsci. Čime ćeš se baviti ti kad odrasteš? Pa...
ići u glumac, pa ću probam, a ako to ne uspe, probat ću kao učitelj. Šta te privlači kod glume? Šta voliš tu? Pa volim da se tako uživim u ulogu, tako stičem osjećaj kako se neko drugi osjeća i počinjem da razmišljam kao on. Kako se zoveš ti i čime se ti baviš? Zovem se Nikola Ravsaljević i bavim se fudbalom. Niđo, koliko dugo već treniraš fudbal? Oko 5 godina. A zašto baš fudbal? Zašto si se odlučio da treniraš fudbal? Pa onako, nekako mi je zanimljivo i mislim, volim taj sport. Gde sad treniraš? U FK Inđija. Bio si prvo ovde u Pazovi u Jedinstvu, je li tako? Da. Koliko dugo si bio u Jedinstvu? Pa oko 2 godine. Kakve uspomene te vežu za Jedinstvo? Šta se sve dešavalo tu? Tu je bio i tvoj početak, je li tako? Da, pa ne, prvo mi je bio početak u Novi Pazovi, pa smo, onda sam prešao ovde, jer smo mi prvo, bili smo i drugovi tamo i bili smo na raznim turnirima, pobeđivali, nekad i gubili, i bilo je zanimljivo. Kako izgleda kad vi pobedite? Kako izgleda to slavlje? Pa onako, dobro, ono, svi smo pevali u slačionicama, igrali i tako. A kad izgubite? E, onda smo svi tužni. Koja je bila najjača ekipa sa kojom ste igrali do sada? Da li se sećaš? Pa FK Crvena zvezda. I kako je prošlo? A izgubili smo 3-2. Posle Crvene zvezde, da li je bilo još nekih važnijih utakmica na kojima si ti učestvovao? Pa da, kad smo igrali veliki fudbal protiv FK Rada. Kakav je tad bio rezultat? 5-1 za njih. Dobro, reci mi, da li možda kada se desi tako da izgubite, bude i malo nervoze u timu? Pa ponekad, ali to prođe se. Ja se zovem David i treniram fudbal. Davide, koliko dugo ti treniraš fudbal? Treniram 6 godina. Zašto baš fudbal? Zašto si ti odlučio za fudbal pored toliko sportova? Pa nekako fudbal sam igrao od 2-3 godine. Sam prvo šutirao loptu i kum me je upisao prvo u Jedinstvo, zašto je on bio prvo timac i tako sam krenuo trenirati. Jeste nekad pokajao možda? Ne. Nisam. Do sada utakmice koje si imao, kako je obično bilo? Bilo pobjeda ili poraz? Pa bilo i pobjeda i poraz. Kako izgleda to kad vi pobedite, a kako kad izgubite? Pa kad pobedimo, slavimo, a kad izgubimo, svi smo tužni. Jesi imao do sada neke utakmice važne na kojima si ti učestvovao da su ti bile značajne? Jesi bio nekad nagrađen na nekoj utakmici, pohvaljen, bilo šta od toga? Pa najvažnija utakmica koju sam igrao je protiv Pauka u Grčkoj i protiv Partizana u kući fudbala. Kako ste prošli tada kao tim? Protiv Pauka smo pobedili 1-0, a od Partizana smo izgubili 11-0. I kako je bilo posle tog poraza od 11-0? Pa, tužno. Ti svojim drugarima, prijateljima, drugaricama preporučuješ da se bave nekim sportom i da manje vremena provode za računarima i videoigricama? Pa, da, ali to ako neko voli da igra kompjuter, ne može da trenira. Može, ali ako voli stvari do njega.